Clifforde, sećaš li se kad si bio štene? Štenci u korpici igrali su se, a najmanji skroz baš crven je. Da novi sam, zato ne bi sam, nova sredina nosi novosti svima, ovaj dan je za sve, sprijateljimo se. Za našeg štenca to normalno je, Clifford već zna sve trikove. Možda sam mali, to ste shvatili, i jesam sitan, al nekom bit ću ja bitan, znam da znaju to svi, rastem od ljubavi, da rastem od ljubavi. Kuce u akciji. Ovo je sjajno! Obožavam kad se igramo, Jorge! I ja, Clifforde! Ništa nije zabavno kao igra sa štenetom! Zdravo! Ja sam Bobby i ja sam štene! Hajde da se igramo! Volite žmurke? Jeste li tu? Ne? A ovdje? Ovdje? A mislim da ne. Ali naći ću vas ja. Wow, Bobby je baš velik. On je najveći štene koje sam ikad video. Da, ogroman je. Oh, toliko je velik da me čini malo nervoznim. Ha? Ma ne brini, Clifforde. Sa velikim psima je sjajno. Tu ste! Hej, vidite ovo, drugari? Ja sam kuca u akciji! Za malo da od nas napravi palačinke. Zamolit ćemo ga da se ne igra tako grubo. Sjajna ideja, ti ga pitaj. Bobby, hteo sam da... da te zamolim da... da igramo... Drugu igru? Naravno! Sada veliki neće moći da napravi palačinke od nas, jel' tako? Drugari, ovo je dosadno! Nije! Baš nam je lepo! Ovo je sjajno! Onda će ovo još više da vam se svidi! Čika, čika! Ja sam ridajući babi, jašite kauboji! Kuće u akciji! Ovo je bilo strašno. Ne bi bilo da si držao oči zatvorene. Vidite šta sam našao. Dođite, drugari! Pusti nas dole! Molim te! Molim te! Šta kažete? To je bilo sjajno. Čega ćemo sad da se igramo? A, drugari, šta sad? Jorge, i dalje misliš da su veliki psi sjajni? Pa, ovaj veliki pas se sjajno provodi. Ali mi ne baš. Budimo realni. Bobby se pregrubo igra. Stvarno je tako, ali šta mi tu možemo? Treba da mu kažemo. O, sjajna ideja, amigo. Slobodno. Da li ste spremni za novu igru?
Bobby, mi bismo voljeli da se igramo još, ali... Upravo je, mi... To je sjajno, pošto se odlično provodim. Vi ste najbolji drugari koje sam imao. I ti se nama dopadaš, ali... Mislim... zove me Emily Elizabeth! Da. Stvarno? O, da! I meni se čini da me zove Nina. Da, zove me. O, ali možemo sutra da se igramo, jel da? Aha. Psst, Clifforde, jel ga vidiš? Ne, možda je otišao kući. Evo ga! O, trebalo je da Bobby ukažemo istinu. Znam, hteo sam, ali bio je tako srećan što se igramo i nisam hteo da ga povredim. Baš je fin. Znam, ali i dalje se pregrubo igra. Šta ćemo da radimo? Da zbrišemo odavde! Pratim te, amigo! Hej, još ste ovde! A zar niste rekli da idete kući? Pa, ispostavilo se da možemo da ostanemo još malo. Sjajno! A čega ćemo da se igramo? Pa, Bobby, Jorge i ja mislimo da smo... Bolesni. Mi smo vrlo, vrlo bolesni. Oh, je li tako, Clifforde? Da, valjda. Da, evo ga, vidi ovo. To je med, Clifforde. U redu. Čeha! Stvarno ste bolesni. Aha. Izgleda da smo se prehladili malo. Ali se vi brzo razboljevate. Znam! Štenac vakcije će da vam pomogne. Biću vaš lekar. Ne, mislim, hvala, ali ne želimo da se i ti prehladiš. Mislim, bolje bi bilo da dađeš nekog drugog za igru. U redu. Dobro, nadam se da će da vam bude bolje. Uspelo je. Hajde sad da se igramo. Hej, drugari! Zaboravio sam nešto da vam kažem. Drugari? Wow! Kogod to bio, sjajno se provodi. Izgleda da neko plače. Hajde da vidimo da li možemo da pomognemo. Šta li je tom žbunu? Mislim da to nije žbun, Jorge, već neko ko se krije ispod njega. O, upravo si. Bobby, jesi li dobro? Ostavite me na miru. Niste bili bolesni. Samo niste hteli da se igrate sa mnom. Ne želim više da vas vidim. Ali... Odlazite. Clifforde, na televiziji je tvoja omiljena emisija. Hoćeš da gledaš sa mnom? Clifforde? Clifforde, gde si? Ovde sam, Narcisa. Šta radiš ispod Emilinog kreveta, Clifforde? Užasno se osjećam. Zašto se tako osjećaš? Zato što smo se ružno poneli prema Štenetu u parku. Samo je hteo da se igra, ali vrlo je veliki. Igra se Šteneta u akciji. A to je bilo pregrubo za mene. Da li ste ga zamolili da se ne igra tako? Ne, nismo hteli da ga povredimo. Pa smo se pretvarali da smo bolesni kako se ne bismo više igrali zajedno. Ali on je otkrio da smo se pretvarali i sada je stvarno povređen. O, Narcisa, voleo bih da se to nije desilo. Desilo se?
A to što se desilo ne možeš da promeniš. Ali kuca u akciji bi mogla da izgladi stvar. I ja mogu da budem kuca u akciji? Naravno! Možeš da učiniš da se tvoj drugar više ne osjeća tužno. Ali kako? Tako što ćeš da mu kažeš istinu. Clifforde, ne možeš da vratiš vreme. Ali možeš da utičeš na ono što ćeš da uradiš sutra. Stvarno? Shvatam! Mogu! Kuda ćeš? Da kažem Jorgeu da i on može da bude kuca u akciji. Bobby! Bobby! Bobby, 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 Bobby! Oh, možda danas nije došao u park. A možda se skriva tamo. Odlazite, Bobby nije ovde. O, u redu, hvala ti. Jorge! Pa ćebe je upravo rekao da nije tu. Bobby, znamo da si ispod, ali ako ne želiš da izađeš, razumemo te. Hteli smo da ti kažemo da nam je žao što smo te lagali. I što smo te povredili? Samo smo se plašili da ti kažemo istinu. Istinu? Znam šta je istina, ne sviđa vam se. Ne, nije to, uopšte nije to. Istina je da... da smo se plašili da se igramo sa tobom jer se igraš i su više grubo za nas. Hej, pa to možemo da sredimo. Dobro, obećavam da neću grubo da se igram ako i vi meni nešto obećate. Naravno. Važi. Ako ćemo da budemo prijatelji, treba da mi govorite istinu. U redu? Naravno, Bobby. Važi. Onda šta čekamo? Kuce u akciji! Hajde da se igramo! Clifforde, gde si, mali? Hoćeš li da čitamo priču, Clifforde? Važi, izaberi jednu. Hvala, Clifforde. To je lepa priča. Danas čitamo priču Flekica i nova igračka. Jednog dana Flekica je dobio novu igračku. Voleo je da se igra njom. Iako je bila mala, bila je vrlo zabavna. Naravno, Flekica nije mogao da dočeka da je podeli s prijateljima. Ali kada su se Ravi, Luna, Riba i Darl pojavili, zapitali su se kako svi odjedno mogu da se igraju tako malom igračkom. To im je bilo jako čudno. Tada je Flekici sinula ideja. Smislio je kako da svi njegovi drugari istovremeno uživaju u pravljenju balona od sapunice. Zahvaljujući Flekičinoj ideji, družina je shvatila da uz jednu malu igračku svi mogu lijepo da se zabavljaju. Kraj. Volim kad čitamo zajedno. Znaš, Clifforde, za tako malog psa baš mnogo čitaš. Mali novinari. Plava je odličan izbor. Napisat ćemo imena na njima. O, šta to rade, Jorge? Ne znam, ali deluje vrlo zabavno. Hajde da vidimo. Tako, sada izgledaš kao prava novinarka, Nina. Stvarno? Misliš? A šta je to novinar? Pa... to je neko ko piše vesti u novinama. Vidite! Pogledajte koliko ljudi želi kopiju naših novina. Gospođica Zi i čika Solomon i Jenny i prodavac i poštar. Ovde ima mnogo ljudi, Šun. Šta ako ne uspemo ni da napravimo novine? O, ne brini, Nina. Samo treba da nađemo neke vesti. Naravno. A šta su tačno vesti? Pa, vesti su...
Vesti su priče o stvarima koji se ne dešavaju svakoga dana. Da, to su događaji koji su na neki način posebni. Ali ovde se ne dešava ništa posebno. Naravno da se dešava. Šta kažete na to? Da, ovo se ne viđa svakog dana. Sigurno nas čeka mnogo vesti. Hajde da ih nađemo. Možda ćemo da nađemo nešto uzbudljivo u podrumu Clifforde. Kao izgubljeno mače, ili odbeglu gorilu, ili duha. Ili veliko podrumsko čudovište, poput ovog. Zdravo, Emily, Elizabeth i Clifforde. Evo nečega što ne vidimo svakog dana, Clifforde. Čudovište iz perionice koje govori. Šta? No, nije pravo čudovište, Clifforde. To su samo tata i gospodin Horijac, domar. Da, mašina za sušenje se pokvarila dok je tvoj tata sušio veš, ali mislim da smo je popravili. Pa, hajde da proverimo. Ha, dobro je. Odlično. Hvala, gospodine Horijat. Spasli ste me. Oh, izvinite, hajde, dečko. Evo nečeg što se ne viđe svaki dan. O, mama, nema šanse da nađem vest za novine. Naravno da ćeš da nađeš, draga. Šta je, Jorge? Šta si video? Nešto novo? Shvatam. O, vidi ko nam je došao u park, Trixi, vidi! Kako ste? Zdravo, gospođo Zi! Zar nisu slatki? Nina, vidi što Trixi radi. O, Trixi je sjajna zabavljačica. Kao što znate, nas dve smo nastupale u cirkusu. Zna svakakve trikove. To je svakako nešto što se ne viđa svakog dana. Jeste? Onda je to vest. Mada ne vidim zašto. Ali pa svakako je slatko. Fotografisat ću i dobit ćete svoj primjerak, gospođo Zi. Oh, mnogo ti hvala, Nina. Šun mi je ispričao sve o vašim novinama. Jedva čekam da dobijem svoj primjerak večeras. Ako ih završimo do večeras. O, šta to rade, Jorge? Nemam pojma. Hajde da vidimo. Nemamo vesti za novine. Šta ti misliš, Šun? A, pa ne baš. Mislim, bio sam uzbuđen dok sam fotografisao, ali sad nisam siguran da su to prave vesti. Nemamo vremena da tražimo nove priče. Obećali smo da ćemo da isporučimo novine pre večere. Znam. I svi ih očekuju. Suočimo se sa stvarnošću. Ništa posebno se ovde ne dešava. Nemamo nikakvih vesti. Trebalo bi svima da kažemo da novina neće da bude. Ali ja to ne želim. Ni ja. Ali možda je Nina u pravu. Clifforde! Jesi li dobro, mali? Hej, nisam do sad primetio ovu fotografiju. Koju je napravio? A, ja sam. Bila sam s mamom u parku gde smo sreli gospođu Zi i Trixi. Wow! Trixi igra! Taj trik je naučila dok je nastupala u cirkusu.
To je sjajno. Da, valjda jeste. Naravno da jeste. Ne vidimo svakog dana cirkusante kako izvode trikove. Čekaj malo. To nije samo sjajno. To je vest. Već vidim naslov. Cirkuski pas nastupa u parku. Zaista je sjajno što Trixie zna sve te trikove. Mogla bih od toga da napišem priču. Hej, hajde ponovo da pogledamo sve fotografije. Možda tu ima još dobrih vesti. Kao ovo. Ha, to je podrumsko čudovište. Šta? To nije pravo čudovište, sećaš se, Clifforde? Moj tata i gospodin Horijat su popravljali mašinu za sušenje veša, ali nije tako izgledalo. To se ne dešava svaki dan. Mogli bismo i to da stavimo u novine. Da, a naslov "Sjajan tim uhvatio se u koštac sa neobičnim problemom". To zvuči sjajno, Shun. Tekst bi mogao da ide ovako. Gospodin Howard, talentovani otac Emily Elizabeth Howard i gospodin Horijat, vredni domar, danas su za dlaku izbjegli nesreću. Zajedničkim radom rešili su misteriju pokvarene mašine za sušenje veša. Hurra! Yeah! A kada se veš gospodina Howarda osušio, bio je blistavo čist i mirišljav poput sveća. Sjajna priča, Emily. Ali te dve priče neće da ispune novine. Hej, a šta kažete na ovu priču? O, naslov može da bude "Prolaznici zakrčili trotoar". Dve bebe uputile su se trotoarom u šetnju. A pet pasa je šetalo istim trotoarom iz suprotnog smera. Kada su se sreli ispred ulaza u našu zgradu, napravili su zastoj u saobraćaju. Hej, pazite! Pazite malo! Srećom, gužva se uskoro raščistila i svi su srećni otišli kućama. Sviđa mi se priča, Shun! Ha, hvala! Da vidimo što još imamo ovde. Kladim se da imamo dovoljno za velike novine. Tako je! Aha! Oh, da li ćemo uspeti da ih raznesemo pre večer? Možemo s Cliffordovoj Horhevu pomoć. Onda šta čekamo? Hajde da sastavimo novine. Oh, mnogo ti hvala. Ne mogu da verujem da smo uspeli. Nija! Nikad nisam ni sumnjala. Nina! Nina! Dobro, možda samo malčice. Danas ste sastavili sjajne novine, deco, svaka čast. Sigurno ste vrlo ponosni. Nismo bili sigurni da li ćemo da uspemo. Ali jesmo! Uz Clifforda i Horhevu pomoć. Imam savršen naslov za sutrašnje izdanje. Lokalni novinari sastavili savršeno prvo izdanje. A sada... A sada smešak! Oh, pseći krekeri! Pitam se čiji su. Možda bih mogao da gricnem samo jedan. Hej, spremio sam čitavu činiju biskvita za sve nas. Jeste li je videli?
Nekad nije lako reći istinu, ali Clifford i njegovi drugari znaju da je to uvek najbolje. Zapravo, Clifforde, ja sam ih pojeo. Izvini. Kad kažeš istinu, i ti i tvoji prijatelji ćete bolje da se osjećate. Pa, hteo sam da ih pojedemo svi zajedno, ali drago mi je što si rekao istinu. Znaš, i meni. Zato je Cliffordova današnja poruka: budite iskreni. Sljedeći put kad dobijem krekere, podelit ćemo ih, sigurno. To bi bilo sjajno, Jorge.